I pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi klip, pa danas ćemo igrati Doom. I sada ćemo... Primary access points to the tower were destroyed in the explosion. The pipeline is damaged but still intact. There are thrust boots in the maintenance hangar. You can use them to traverse the pipeline. Dobro, danas ćemo ići u Argent Tower, valjda. Znači, i dalje smo na tom putu do te kule. Sad ćete vidimo da... Da li će vrata se otvoriti ili neće, izgleda da neće. Ništa, idemo onda od... sad je atmosfera nešto zelenkasta. Nije ona klasična. Opa! Jo, ona govara, kako se zove, Revenant, ili kako se izgovara to ime. Samo se odjednom pojavio, čekaj, ajde, daj, prema Bogu, to je to. Koliko ima ta... Aha, ovo su obični demoni, čekaj. Ona je malo neobičan. Opa, čekaj, jebem ti. Ništa, ajde ovog. Tako sad ovog ovde, beži tamo. Ajde, čekaj. Moram ovako, pa ovako, eto, htio sam da pogodim nekog demona sa tim, pa onda rok tamo, ajde. Eto. Čekaj, ovog, ne, da, mogu ovo da iskoristim, to je to. Ovog ću, čekaj, to ga zađem, svi mogu bazukom. Da, njega sam jednako, a ne, on je tanak, pa je zajedan malo, ali... Ali da. Ipak nije nemoguće, čekaj da uzmem help, jepo to, da pa sam izgubio ovako, go! Jebim ti, kako se suđeš da izbegneš? Ništa, ajde da uzmem, aha, uzmem sam sam. E, to. Pomoć sam dugo sam pritisnuo. Da. Ok, tek mi sam iskačao u DTB, zato što sam izgleda prvi put iskoristio ovo. Čekaj što imamo ovde, aha, dobro. Ja treba da idem ovde. Aha, pa tu sam i bio. Aha, ovo je, pa ti. I sad imam double jump, je li tako? Da, jes. Delta V jump, dobro, to mi je trebalo. Čekaj da vidimo, sad bit će mi potrebno za parkour, ali opet neće ovo da bude sad Call of Doom Eternal, tamo je to haos, znači to je jedan, možda čak i glavni razlog zašto me to podenirao, Doom Eternal, ali uglavnom da, zbog toga što toga nema ovde, a i generalno ovice, kako se zove, ima, znači nema preterano parkoura, mnogo, mislim makar da nema pretjerno kao Doom Eternal, a i baš onakva kako bi Doom Eternal trebalo bude, makar po mojom mišljenju i zbog toga mi jeste u suštini omiljen ovaj Doom. Ovdje imamo Rune Trial, super shotgun ću da ga koristim, iako ga još uvijek nemam, ali ne znam, tamo ćemo malo da imamo beta verziju super shotguna, malo ćemo da pustimo ovde neki demoni i tako dalje, nego ja treba sad sa super shotgunom sve da ih sredim, jel tako? Nego ja, da, eliminit, nebitno na koji način, znači samo bitno da ih ubijem. Čekaj. Ne! Kako sam pomaši, i sad će sve vreme ovako da mi pišti. Nema veze, ajde da pokušam tako nekako. De, koliko, pa, uuu, ja sam da najma, nema šansa, ovo, ti su nešto, nisu toliko baš blizu jedni drugi. Ne! Dobro, neki su blizu mene. Čekaj, koliko mi je ostalo? Još 9. Ajde bre! Aha, mogu i zagloviti. E da, zagloviti kilo, dobijam više. Izgleda ću ipak ući. Nije baš toliko teško. Ili vada... Da, ili što... NEEE! Sjebo sam se! Čekaj, malo je ostalo. Jedan. Za malo da failo. Zato što ona rupa usredna bila za mogu upadnu ovdje. Ali dobro, imam ammo boost. Imam... To sam osvojio. Sada se vidimo, znači čekaj to, ajde prvo ovo to da uzem, aha, nisam ne koristio motorno testera. Čekaj te, to je ovdje, jel tako? Basement confused, nego kako je ovo da selectujem, ne mogu da selectujem nešto, aha, kliknem na ovo ili ne znam ja šta sam sad uradio, ali uglavnom da. Ovo, znači, boostujem imuniciju koju dobijam od demona, ali to mi baš i znači nešto mnogo. Meni ovo mi znači, za taj stagger. Nego sad treba da idem, čekaj da idemo ovdje, da, to je to. Sad ćemo da imamo ipak parkour, ali opet to je neki normalno.
Čekaj, šta tamo imam? Ooo, aha, puno mi munici. Dobro, znači idem sad tamo. Da, idemo ka Argent Toweru i mislim da ubijem onu Oliviju. Oliviju Pierce, sad vidimo prvo kako da dođem ja dotle. I čini mi se da ovo, taj deo, da, sjećam se ovog dela. I posle ovog dela je bio neki deo gde padam dole nešto i taj deo mi je najviše lagao kad sam prvi put igrao u tom, sjećam se, na onom starom tipu. Ali dobro, ovde neću morati da imam iskustva sa lagovima. Jer mi je ovo Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, koji sam igrao malo pre i gdje sam imao u jednom delu čak 23 FPS, što je onako nezamislivo, znači bak me seckao. Da, verovali ili ne, taj DLC za Cyberpunk je ono baš zahtjevan, znači, mislim, kapiram zašto jer ima više detalje, to najviše detalje ono, od svih dijelova Cyberpunk, ali opet, mislim, imam recommended system requirements, sem procesore, eventually, jer treba Ryzen 7, ja imam Ryzen 5, ali opet, za minimum je sasvim dovoljno. Ali, eto, ja još nisam stavio podešavanje neki maksimum tamo, samo sam isključio Motion Blur, ali, mislim, mogu ja da igram to, u principu, ali opet mi je nevjerovatno koliko mi je lagalo, znači, ja sam mislio da ono, znaš, neće mi to problem, sad će putiš 60 FPS-a kode, ali očigledno da nije baš za sve igrice isto. Čekaj, da li mogu ovo da preskočim ovo? Ajde, eto. Baš mi je pomogao i da uđam. Uglavnom da, što se tiče mog kompjutera, očigledno da neću baš sve igrice moći na 60 FPS-a da igram, ali nema veze, mislim, ja sam, koliko sam dugo godina, koliko godina sam igrao igrice na 20-30 FPS-a pa i manje. Mislim, ono, ne bi trebalo da mi toliko smeta jer ono, možete reći da sam malo ne imun na lag. Inače, ne znam šta radim ovdje, pokušavam nekako da shvatim gdje treba sad da idem, da li tamo gore možda. Čekaj da se popnem ovdje, pa onda, aha, ovdje, dobro. Sad malo mi djelo previsoko, ali mogu se da užavim. Uglavnom, ovdje se treba idem, pa, nego i ovdje ima nešto, sad ajde vidim. A to je to, jel tako? Da, ja tu zapravo ne mogu za sada vidjeti. Čak i ovdje imam nešto što mi deluje kao neki secret. Ajde vidimo da li ima nešto ovdje korisno. Sad ćete vidimo šta je ovo. Opa, imamo demona čak. Ovo su mi stvari. Neću da trošim municiju na njih. Mislim ovo što sad koristim i nema municiju, imam beskonačnu energiju, što je super. Ajde brumbi. Tako. Dobro, ajde više, ajde bre, ovog običnog demona dugim najslabije. Jao, čekaj, ovo je malo neobično, ali nije toliko. Jao, ne, ovaj, čekaj, ajmo bacim granatu. Ajde više, crkni, crko, jes. Jebo te svu moguću municiju istušim, jeb. Opa, evo ga ovaj, čekaj, ajmo malo mu tom testeron, znako li bio bi reći. Dobro, izgleda da ovdje i treba vidjeti. E da, vidi ovo puno mi čak. Ajde skoristim na ovom ovdje demona. Eto, ovo mi reci. Sključio sam uštiti. Ajde ovo ovdje dobijem. Ajde, možete da umriš, to je to. Inače, da malo presimam pola municiju od ovoga, ali evo sam mata na maksimum. Čekaj, ovdje sad mogu da izaberem šta, mogu da... Aha, za svako oružje ja već imam nešto, sad nemam pojma što da radim, da li stan bomba možda. Eventualno. Ajde, to ću da uzmem, mislim bi bilo igrača da ne iskoristim bota koga sam našao. I sad, šta imam, stavam bombu, tap to view, samo da vidim, ovdje mogu to da selektujem. Inače, za bazooku je zapravo imam lock, ali iz nekog razloga ga nisam koristio, a razlog je to što sam zaboravio da ušte postoji. I da imam 3 predator tokena, sad vidim šta sam za ovo, znači treba mi još jedan predator token, dobro. Ništa, ajde sad da vidim šta ću, a da! Equipped, ajde ovo da equipam, četiri, e tako, da, a sam joj prazno, a stun bomba, čekaj, znaš što se biše menjaju ni modovi, znači na R menjam, da, a ovo je i dalje puno, tako, stun bomba je puno, dobro, ajde, znači, iskoristit ću pa ću posle da promenim, inače da, ovdje zapravo imam kao neki secret, znači neki bonus deo, jel te, ali moja finalna destinacija je Argent Tower, naravno, i da, ja sam izgledao sve izgovarao Argent Tower,
ali valj se izgovara Argent. Nemam pojma zapravo, Argent. Ajde, jo ne! Precijeni sa svoj double jump. Ide se i... A čekaj, stun bomba je sačuvana, ali koja fora, mislim imam stun bombu, a ne razumijem što se sad... Znači moram opet da se borim protiv njih, ali sad koja fora ne kapiram. Znači imam stun bombu, ali ne znam. Ništa, ajde više da idem tamo gdje treba da idem, nemoj pa, da padaš, više nerviraju me ti djelovi mnogo gdje imam premalo kopna, znači već me podsjeća na Doom Eternal, nije mi dobro. Sad imam više kopna, i evo, nju treba da ubijem, samo što neće to biti tako lako. That's an Argent accumulator she's carrying. She'll try to use it to open a portal manually into hell. While the Argent Tower is non-functional, the connection to their dimension is still viable. We are at great risk, Dr. Hayden. Ništa je da... Do forma vrata. Ajde, možda to je to. I ona je naravno... Aha, ona je... Pa da, ne mogu te tako, otišla. Ništa, evo ga super shotgun. To je to. Koristio sam ga pre. Mislim, tamo onom runu. Ništa, evo sam ga skinuo u mapu. Ajde sad ovdje da otvorim ovo. Ajde, možda i to, to je to. Opa! E, to je to. Čekaj, ako... koriste... Jo, vidi... Znači, koriste istu municiju. Shotgun je super shotgun. Pa da, mislim, logično koriste. Municiju za shotgun, logično. Za nije. Da. Okej, ajde, evo. To je to. Čekaj, ajde da onaj priđe nekako, ako to je ikako moguće, ali neće izgleda da priđe. Ništa, ajde da vidimo šta li mogu da... O, mogu... A, ništa, ovo sam... Čekaj, kod ove bombe baš niko neće da dođe, a? Evo ga, aj sad da iskoristim bazuku. Nemoj da mi izbežiš. E, to je to. Evo, ajde. Eps. Ništa, ajde da vidim da li sam uspeo, nisam, jesam. Eto, neko što mi uspeo da povredim s tom bombom. Aj sad da... Gde je ovaj? Okej, to je to. Eno ga onaj. Ajde, umri. To je to. Aj, nije to. Sada jeste. Dobro. A jebem ti mater. Šta sam da... Znači... Šta sam tu bombu da iskoristim, ali nisam iskoristio. Čekaj, ajde ovog. Sad sam ga... Opa, eno ga demona koga to treba da koristim. To je to. Ajde. To je samo ne. Ne! Jebem ti mater, nošu kurac. Da, mogu bi je i super shotgun koristim, zapravo... da. Čekaj, ajde na ovdje iskoristim super shotgun, ajde, glo, ej bre, tako, dva put preživo, šta je bravo? To, za ovaj nešto, ovaj čo je, šta, neka polačna energija ovdje, moja neka firma, ili sam ja baš toliko loši, jebate. I evo ga, našao sam kvad damage ili šta je već evo, tek na kraju, koliko me to nervira kad nađe power up na kraju, jebate. Ništa, ajde vratit ću se po njega ako me ne pamu to neki demoni, jer ovo je stvarno žalostno. Ajde da je bio onaj case, to mi je nebito, kao brzina ovo ono. Ne, neće biti ovdje način da se mi vrati nazad, jebite. Kako bre, nađem taj power up, čim završim s nepritim, istog momenta ja nađem taj power up. I to je taj card damage up, što najžešće ti power upovi su baš redki ovdje. Znači, a još redki su zbog toga što ih ja nalazim u većini slučajeva kada se završi partij. Jebi, nevidljivi su. Ali, mislim ima veze, bilo bi super da sam ih koristio to, ali nisam. Jebi ga. I nemam ni armor. Ništa, ajde, makar se završio na ideal sa parkour. Gdje sam crko, znači ono, baš na tragičan način. Tamo se završio i onda sam morao opet da prelazim. I da, oni demoni su svi opet spawnovali. Ali šta ćeš. Jebi ga. Ništa, ajde sad da uđem ovdje. Okej, ništa, ajde skočim unutra. Unutra composition, evo je vrata. Ajde, otvorite se, molim vas. Opa. Evo, to je ta. Mračna energija i evo ga, main kapus. To je to. Sada kreće teška kategorija. Ajde, granatu da mu bacim.
Čekaj, šta još mogu? E, da, super shotgun, super shotgun. Ne znam šta ovo plavo, neka firma, on kao ne prima damage kada je to plavo. Aha, evo, nemo to. A mislim da... A, ovo znam kako mu htjela postala, evo. Dobro, aj, izgleda da završim. Mada izgleda da se tek, ne izgleda tek se počne, tako da nije ni blizu kraja ovo. Bilo bi super kada bi mogu se vratiti po neko ad damage, ali nema ništa toga. Ajde, ovo da ubijem, ček da vidim koliko sam u tom testeri imam. Ajde, ovo da ubijem. Ej bre, ne prolazi kroz mene. Koliko zahtjeva, 3, a? E, bilo je pora, a ne, on valja 5 zahtjeva ili nešto. Imamo 2 mem kapusa, opa! Čekaj, a pa pazi, jedno građe pogodim drugo. E, evo ti granata, opa, ček. Ajde imam da bacim, a ne, ne mogu. Ne, 2 čak, ček, super shotgun. Ajde, ajde, super shotgun, ajde, možeš ti to, to je to. Ajde, bre, debeli, umri. Si gotov, nisi? Čekaj, ajde, dok ja se lekam ono što hoću, si mi ubio. Evo. Može se reći da je pojao samog sebe. Ajde, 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 umri, ajde, hoću da iskoristim moj puls na nekome, nekome. E, na njima, ajde, to je to. Dobre! Aj malo ovo. Čekaj, šta sam iskoristio? Nemam pojma. Čekaj, ali... Ajde, malo ovo da koristim. I uzmem ovo. Eno ga kada je, i opet sam ga našao. Čekaj, čekaj, uuu, dobro, makar sam našao. Čekaj, čekaj, šta je ovo, kvada, jeste, jeste, kvada. Gdje onaj debeli, gdje si debeli, kako ne stanu, brek, e, al, to mi se dešavalo, sveća si kad sam igrao Quake, nekad uzem, ajde, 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 puci što više možete, ajde. Zapravo, sa super stavljena, to je to, to je to, njega puci, ajde, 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 to je to, do samog kraja sam da iskoristim. I to dobro sam da iskoristim, to je bitno. Eto, prošto nisam da iskoristio, ali ovaj jest. Bolje ništa nego ništa. Čekaj, ko je ono? Aha, to je slabio. Gdje si pošao bre? Umri. Crkva, jesi. Dobro. Ok. Smirila se situacija. Lijep on upgrade point. Za sada nemam. Još uvijek dovoljno, ali ću imam. Ajde sad. Da idemo gore. Inače, da, ovaj deo traje baš dugo, tako da ko zna koliko će ovaj video da traje. Sigurno kratka pauza. Da, ajde ćeš da na današnji dan da dođeš, jebo. Ajde, molim te, pokućem se, to je to. Sada treba da idem tamo. Ajde, to je to. Tamo. She could open a portal to their world that we will never be able to close. Ništa, ovdje opet imam parkour, ali nije ona, kako se zove, irritantna vrsta. Mada ovo jeste, zajedno ovaj skok je baš bio sjedan, znači baš je bilo gusto onako za vlaku. Ali da, čekaj šta sad, aha, ovdje te vidim, dobro, dobro. Čekaj, bre, se to neki demon sponovo dole? Ne, nemam pojma. Nešto se tamo neka mašinerija se pomera, učinu mislim da se neki demon sponovo. Imam checkpoint, okej, šta sad? Čekaj, šta je sad ovo? A, čekaj, čekaj, ja treba šta da radim? Aha, da iskoristim ovo. A ne, ne kapiram koja fora. Jel treba da... Šta da radim? Stvarno. Pa čekaj, će ovo da mi se zamelje, sad kad... Ne znam, sad će da imamo, ali mislim... Da, pa će. Ne vezi, imam checkpoint. Ali ne shvatam opet, kako, kako? Možda da ovo... Pa ne može, neće. Ne mogu. Ništa, ajde ovo da pokušam, znači da skočem na ovo, e to. Delalo mi kao da mi je mnogo daleko, nisam siguran, to nemam dobro osjećaj za taj double jump još uvijek, jer ono, nije baš da, onako malo odskoči kad je u vazduhu, nije toliko poput sekom, pa je ono, znaš, malo je, nisam još tako osjećaj, ali dobro, ajde, bitno sam prešta i da. Čekaj, aha, ovdje imamo lobu demona, čekaj, čekaj, gdje si pošao, ajde svojim na dobu, ej bre, nemoj mi držiti. Ajde, ti umro, jes. Dobar, ajde sad. Čekaj, ona je obični demon. Ajde, ajde, umri. Ujebote, evo gore. Čekaj, ne, ne, ne. Super, super shot. Pa nis... 6 sam pritisnuo, nisam 5 pritisnuo. Ujebem ti, ajde umri više. Low level, ujebote. Ovo demonici, ja.
Ništa, ajde da, čekaj, ajde sad, što je to? Čekaj, F. Gde si posle? A ne, nemam dovoljno, čekaj, šta ću da radim, ne znam ja. Ništa, ovo ću da koristim, pa šta je još mogu? Sem toga, nemam pojma. Ništa, ajde da pokušam ovo. Ajde više. E, sad ću na onom tamo, na Revenantu diskusiju. Jel, gled, ne znao sam ga povredio, nisam sigurno. Ne, ovo je onaj običan, čekaj. Aha. Tek ima još, ima ovaj health, ima ovde ovo. E, dobro. Gde onaj Revenant? Gled, pa ka? Nemam pojma. Bitno je da ću ja sad ovog ovde Revenanta da ubijem, ili možda i neću, ne znam gde, gled, evo ga. E, ajde ga power-up jedan, čekaj da vidim šta je. Aaaa, ću kurec da ga, ne mogu, čekaj, možda i mogu sad. E, to je to. Šta je ovo? Aha, invulnerna ability. To mi trebalo ranije. Sad mi baš na štine treba, ali nema već. Ajde sad malo snijedam. E, to je to. Auuu, ovdje vam meni municija po ništa. Ništa, ajde da pokušam odiškoć. Ajde. To je to. E, vidjeti mi šta je kod invulnerna ability. A, ne raz. Ajde uzem. Helte, dobro, čekaj šta bi još, e da, ovo municija za, ne, nije bro municija, ovo je bre, a ne, jeste, mešam ga sa helte, što slično izgledaju, čekaj, ali imamo da, aha, eno garno, uzao sam ga i sad je on maksimalan, ok, sad treba da idem tamo negdje gore, sad ću da vidim, aha, ovo se sad ispupčilo, dobro, sad ću spopnem na to, pa onda na to, a ovdje zapravo 50, armora, nema jasno. Ajde, ovo je šta? Argent station. Argent drone station. Dobro, sad će ovo da se prikače, malo je posvećeno na Black Mesa incident. Uglavnom da imam neku leteću kutiju, i sad ne znam kako ću da iskoristim, ali znam kako ću ovo da iskoristim. Znači sad ću lepo za armor da uzmem. Power up. Ajde više. Čisti tu energiju, dobro, i sada, ne, armor, sad ću da, sad je 75 maksimum, da, zato ću definitivno uzim, jer više puta se, mislim više, bez puta se da sad dešalo da ovako ne mogu da uzem armor, jer već na maksimum, tako da, eto ću da, i sledeći put ću isto da uzem za armor, zapravo ne, sledeći put ću da uzem za municiju, da, pa ću onda za armor, jer health mi je dovoljan za sad. Aha, evo, to je zapravo ta leteća kutija, da, evo vam, kao šta sad. Ajde, možeš ti to. Znamo da možeš. Sad treba da, znači, idemo skroz do vrha i to će sad da potraje. Ajde, bre, ali ima kraja ovome više. Gledam kada će se završi. Dobro, sad treba da idem, o, ajde, popis. I sad, mogu ovdje da se popim, ok, dobro. Ovo će se okreći, to znam, opa, čekaj, idjevim, mogu sam da panim izbjegi, i čekaj što će se, sad će se okreni, jel tako? Sad će ovdje da iskoče go, jel tako? A ne, neće, sad ćete vidimo ovdje će, ovdje, dobro, ajde, možeš ti to, znam da možeš, ajde, duži, dobro, sad ovdje, i onda tamo, čekaj, ima tu nešto se okreći, vidim neku šinu. Tako da ne bi da mi zgnječi nešto. Sam ne znam šta ću se... Aha, evo. Ovo se ne pomenuo, ja mislim. Da. Ajde sad tu, pa tu. Čekajmo da pazim da ne padnem. Dobro, on je neki težan parkur. E, znam ovo velaser. Čekaj, ovaj demon. Da, on sam skočio. Nisam, tamo mi uštedao municiju. Ajde bre, umri. E, tako. Ne znam kada ću... Da li će se... Čekaj, ajde ga izbjeg, ajde, za malo da me sprži, samo sad dok stignem, ovo će mi se, to je to, ajde, čekaj, eno ga demon, čekaj, to je to, ajde sad tamo, ajde, sad će ovo da me podigne gore, čekaj, neće odmah, to je to, sad ovde, i valjda sam završio s ovim skakanjem, a ima tamo neki run, ali ne znam kako da stignem dok, to ću tek da vidim, mislim nas možda i ne stigim, ko zna. Za sada mi ne dala moguće. Čekaj.
ajde. Zapravi prvo sljedećem su... Ne, čak. Evo, dok se selektujem ja oružje, ovdje se ukuraš. Ništa, ajde na ovom iskoristim. Ne, da onaj trebalo na njega iskoristiti. Da sam znao da se spawnuje, brate, onda bi iskoristio na njemu, ali... Ovdje umri više! Gledajte, evo ti granata. Da ima za uspune. Ti crko, jesi, dobro. Čak imamo ovog ovdje slabo, da ona. Imamo neki lift, a ne mogu da ga pozvati. Da, ja sam potrebljen tamo. Dobro, koliko sam u tom testavljenju da je jedno? Ovo su slabi demoni. Ajde. Opa! Ovaj, na kraju kod nisam ništa ni uradio. Ajde, sad, to je to. Ujebe mi ti mater! Uzim mi armorovi najslabiji demoni. Kad mi malo dropove armor, bilo bi super. Nešto sad imam 42, a meni je 75 maksimum, jel tako? Sad treba da se popnem na ovo nekako, ne znam kako, da li ovdje nešto. A ne, zapravo ne treba uopšte ni da se penjem ili nešto, ja samo treba ovdje da uđem i da, na ovo je se popnem. Šta je sad ovo? Aha, evo ga rune, dobro, stigli smo njega. Rune trial, zašto je ovo za shotgun? Effectiveness, dobro. Ništa, ajde da... Da vidimo. 10 njih treba da ubijem, okej. E da, nizak mi je help. Aha, treba valjda sa bit expo... kurac, ovo je, znao sam da će da bude, da će da... Čekaj brez, zašto ne umir... Pa čekaj brez, da nisam ubio... Ne znam, što ne umiru, brat? Gle, vidi ovo! A šta? Oni imaju više, nama su se zamenili healtove, očigledno, oni imaju health koliko ja treba da imam, i ja imam health koliko oni treba da imam, vidi ovo. Pucamo eksplozivno, njima nije ništa, da... Samo jedna ulica sam. Što ovaj neće da umre, bre? Pa ne, mora... Ne znam koja fora. Znači... Evo, tu je kod bombe... Što nije umro, bre? Ne znam, treba... Ne, ja ću da odustanem od ovoga. Znači što, evo, naš sam nemogući trial. Znači što oni neće da umre, zaboravili su da umre. Ne mogu li kupiti, ništa, odustanem. Ovo je nemogući. Ili su vidim oni preki, ili su eksplozivi preslati. Znači, ali ja imam osjećaj da su eksplozivi, znači, mislim, ne znam što se desilo. Oni bi trebali da se raspadnu, znači, kada eksplodira to pored njih, ali... Oni kao da su, ne znam, kao da se bori protiv onog final bossa u domu, znači, onaj mozak, ogromno. Ili su ga eksplozivi jednostavno slabi ko petar, ne znam. Ali, sve jedno, ne moram baš tako, treba da pređem, mislim, malo, bolje mi kurac za ovaj. Ali da, ako vidim da nema moguće, brate, neću ni da igra. Sim šta. Ovo ne mogu da uzmem. Ništa, idem onda ovde. Ajde. I sad, šta te radim? Aha, da pucam ovo. Čekaj, on će tu stoj. Tako. Ajde. Čekaj, ovaj platforma nam pala do... Aha. Ja treba tamo da idem, dobro. Evo ga, armor. Dobro. Sad ću da vidimo... Šta imamo ovdje? Ajde, otvori. Evo je. Ujebot. Au, sine. Čekaj, šta sad, jel ona... Izvršao sam ubistvo ili... Ne, ona se teleportovala, ne vidim, ovo liči na portal. Tako da, da, mislim da ona nije. Još uvek. Ajde ovog ubijem. Ne, a beži bro kurec! Spani se. Ajde ovog sa bazukom, ajde. To je to. Ajde. Čekaj, ajde ovog sad... jebem ti! Bolje sam lock onovo nego ovo. Ajde, super shotgun, ajde, možete to. To je to, ti umri. Go, učinu mi se sam vidio demona. A jebem ti, evo ga demona. Ajde, crk, ajde. Dobro. Neću nijega da pucam sa tim, sigurno znam tog slavog demona, sigurno. Jel ima neki jak demon, bre, jebem u mater. Evo ga ovdje invulen, ne mogu da izgovaram reč, ali ne bih. Ajde na ovog, to mi reci. Čekaj, ajde da vidim šta bi mogu. Mogu bi bazuku da iskoristim njemu. Aha. Levi crku, jesu. Evo ga, ajde da iskoristim na njemu ovo, ovo i ovo.
Ajde bre, čekaj, super shotgun nisam. Šest sam pretišao da jebem ti mater. Te crko, jasno. Ajde, a ne, ne mogu. E, mogu, dobro. Ajde. Sad, tog pa, šta se desi? Aha. Okej, nisam očekivao da ću da pređem nivo ovdje, ovo neočekivani kraj. Nisam čak i završio sa svim demonima, ali prešao sam, znači teleportalo sam se negdje 100%. Ali da, to je bilo to što se tiče ovog videa, vidimo se uskoro. Ćao.